7. juna raspisan je javni poziv za sufinansiranje nabavke kotlova na pelet i peći na pelet. Ovo je konkurs koji sprovodi grad Pirot zajedno sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Iznos koji je moguće dobiti kao subvenciju je maksimalno 140.000 dinara ili do 50% od vrednosti opreme. Imajući obzir cene opreme, otprilike te snage koje su u opticaju kod naših domaćinstva, mislim da kod većine naših građana ta subvencija će biti tih 50%. Ovo je drugi konkurs koji sprovodimo u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Prošle godine je sproveden. Prošle godine smo imali 19 korisnika. Ove godine je iznos sredstava u globalu manji. Ministarstvo daje 1.600.000 dinara, grad Piro 400.000 dinara. Znači, 2 miliona je na raspolaganju. To je nekih mogućnost za nekih 14-15 naših građana da uzmu ta sredstva i da nabave opremu. Konkurs je raspisan do 7. jula. Uslovi za konkurs su oni koji su već uobičajeni za konkurse ove vrste. Da objekat legalan, da je rešena imovina, znači ako je vlasnik da on podnosi ili ako je neki korisnik ili stanar da uz saglasnost vlasnika, ako postoje više vlasnika da postoji saglasnost suvlasnika. Nakon prijave vršit će se bodovanje pristiglih prijava, formirat će se rang lista, potpisivanje ugovora i vršit će se realizacija. Okvirno očekujemo, znači oko 7. jula završetak konkursa, da već u toku jula budu potpisani ugovori i da možda se ta oprema nabavi negde u avgustu mesecu, jer je to manje zahtevan konkurs i mislim da je dobra prilika da naši građani iskoriste da nabave opremu koja je kvalitetnija, novija, efikasnija i koja će u krajnjem slučaju njima doneti značajne uštede.